darom za lepo, za sliku, zvuk, za miris. Svi koji imate izbora, obradovani ste. Radujte se još jednom danu, nije nepristojno i neprimereno. U svetu česte tuge nemamo izbora. Moramo sebi i drugima pružiti nešto više. A rođeni smo tu gde smo, jedni pored drugih, jedni uz druge i nesvesni tog dara opet rastemo uz bilo je to u nekoj zemlji. I istrošeni i odavno nezanimljivi u našim greškama, lutanjima i zabludama, trošimo najdragoceniju stvar, ne samo ovo malo duše, nego i života. Mogućnost imamo. Ako to drugi ne žele, učinimo mi sami. Lipe su opet procvetale, podarili nam miris tako poznat. I ispravite me ako sam u ponovnoj zabludi, ali miris tog cveta podstiče na nešto lepo, na nešto doživljeno, na tako poznatu setu. I muzika koju upravo čujete budi ista osjećanja. Stvarao ju je veliki umetnik, kompozitor. On je tvorac Balkanike. Možda je naša sreća, nek mi oprosti muškarci, što to nije Balkan, nego Balkanika. Muzika koju stvara Aleksandar Sanja Ilić. Grebete po Balkanu, čini me se da je sve to već iskorišćeno, ali kad onako dublje uđete u tu temu, onda shvatite da je to zaista neiscrpno blago. Da je to more nepresušno, da ima strašno mnogo tih različitih, čak i u emocijama. Ja govorim sad o folkloru i o etnosu Balkana. Poredite Bugare, nas, Rumune, Makedonce, Grke, to je toliko sve različito, a opet na neki način može da se sjedini u jednu kategoriju muzičku kao balkanska muzika i da uvek imate neku sličnu emociju kada slušate te muzike. Normalno, ja ne volim da obrađujem, volim da radim svoju neku muziku i sada ovih poslije 5-6-7 godina radim muziku koja ima inspiraciju. Baš Balkan. Nisam teo samo Srbiju, ali pravo da vam kažem, sama Srbija, koliko god da je bogata, ona je ipak mala u odnosu na Balkan. U stvari, greota je ne iskoristiti sve to što nas okruži, i naš melos, i sve ovo što nas okruži, i napraviti nešto što... Ne znaš šta će na kraju da bude. Ali mi se čini, ako radiš pošteno i sav
sebe predaš u taj posao da na kraju mora to da ispunjava. Asocijativna muzika sa područja Balkana obuhvata pravo bogatstvo zvukova, od starih zapisa, starih pojanja, etnomuzika u izvornom izvođenju, na izvornim instrumentima i inspirisana folklorom i muzičkim etnosom, ipak nije muzika sa kojom je kompozitor Sanja Ilić odrastao. On stvara originalnu muziku, nešto drugačiju od one koju smo do sad slušali, i na pitanje da li je došlo do zasićenja u kompozitorskom stvaralaštvu, Ilić kaže: moguće je kada dođe do zasićenja sa poslom kojim se bavite nekoliko decenija, da ne kažem, da vjerojatno tražite nešto što je sasvim drugačije. Mada ja nisam radio, nisam u stvari hteo da radim muziku baš kao što je ispalo, nego sam hteo da radim nešto što ima mnogo veze sa duhovnošću, sa našim horovima, sa crkvenim pojanjem, sa tim nekim ambientalnim pristupom muzici. Ali jednostavno, kad radite, stvar se razvija, ide na ovu stranu, širi, postaje raznovrsnije i na kraju je ispao album Balkan 2001. Takav kakav je ispao. Ali je činjenica da je prva kompozicija bila Hilandar. Čak smo u mogućnosti da sve to lepo i fino izvedemo, jer nas ima strašno mnogo na sceni. Čak i sama Balkanika kad gostuje, to je 15-16 članova, 5 devojaka i 10 muškaraca. Evo sad smo, što bi se reklo, upotpunili kolekciju instrumenta, jer mi gde god smo putovali, čak i u Kinu, i u Meksiko, i u Tunis, i po Evropi, i po Balkanu, mi smo kupovali instrumente.
Tako da mi u orkestru imamo jednu kinesku violinu koja se zove Arhu, pa smo onda kupili neke frulice tamo u Meksiku, na piramidama Sunca i Meseca, pa turistički, prodaju tamo Meksikanci, Indijanci u stvari, razno razne te sviraljkice. I kada smo radili emisiju za televiziju Beograd iz Meksika, baš je jedan segment sa piramide gde je Papa Niki spasio naši muzičari, napravili praktično mini koncert na vrhu zarobljene piramide Sunca sa tim frulicama koje su kupili 5 minuta pre toga. To je bilo fenomenalno, jedini je problem što je spasio dobio neku infekciju, ali ko zna koji u tu frulu pre toga duvao. Tako da, ono što je interesantno, bili smo na tom mestu, piramide Sunca, oni su svirali te frulice i to je zvučalo kao da čujete sada neke Indijance. Jedino što ovi naši baš ne liče mnogo na Indijance, ali je to tako začudno bilo u tom trenutku, ta panorama tog grada gde je Avenija mrtvih, gde su bili veliki hramovi Maja i Azteka. I sad se vi tu pojavite i odjednom zaista vas neka čudna atmosfera obuzme i sve što znate o istoriji Maja i Inka nekako prođe kroz vas. I u jednom trenutku devojke su šetale i zapevale nešto iz Južne Srbije. To je toliko bilo uzbudljivo, njima niko nije rekao, hajde pevajte. Oni su šetale, to je bio ogroman prostor, to je sve nekako odzvanjalo. I onda sam ja rekao, pa kad naše devojke mogu da peve naše tamo u tom hramu u Meksiku, hajde ja da inspiraciju iz tog Meksika prenesem na novi album i napravim nešto što ima veze sa Meksikom. Jer svi se pitaju otkud ima kompozicija Teotihuacan. To je taj hram pored Mexico City-a. I svi se pitaju, ali šta će Meksiko kao inspiracija za Balkaniku? Pa mi smo tamo bili. Mi smo tamo dobili inspiraciju. Prosto je greota da tu inspiraciju negde ne stavite i ne upotrebite, i ja opet kažem, privilegija nas koji radimo samo za sebe i svoje smo gazde, možemo da uradimo što hoćemo i da ponudimo publici. I pošto je to i Teodosi Spasovo svirao na kavalu, to je zaista onako ambijentalna, lepa kompozicija. Preko 30 godina kompozitorskog rada Sanje Ilića potvrđuju se brojnim koncertima u našoj zemlji i inostranstvu, od Kine, Tunisa, Meksika, Belgije, Holandije, Austrije, Grčke, u velikim i malim sredinama, pod vedrim nebom, na trgovima, amfiteatrima, improvizovanim binama, livadama. I sprovedena ideja da skupi ljude sa Balkana da sviraju zajedno balkansku muziku. Imati sreću da budete izabrani i birani od onih koji ste želeli je retko. Sanja ne bira mesta gde će gostovati. Reći da biramo, to je baš onako za neke koji imaju velike poslove u svetu, ali je činjenica da smo mi do sada imali možda sreću da smo bili pozvani uvek tamo gde su bile velike manifestacije i veliki festivali i lepe turneje, tako da možda smo imali malo sreće, možda se ljudima dopalo to što radimo, možda smo imali dobar promotivni materijal, jer mi smo zaista, kao što ulažemo mnogo za koncerte, za garderobu, za instrumente, za scenu, za svetla, za ozvučenja, čak i za prevoz. Mi nikad ne idemo u malom kombiju ili u dva mala kombija. Ne, mi uvek naručimo ogroman autobus
Evo i po Srbiji putujemo sa lastinim, ogromnim autobusom. Da nam bude komotno, jer uopšte nije lako raditi ovaj posao. Ja sam mislio da sam ja odavno završio sa nekim koncertnim izvođenjem pre mnogo godina, a nikad ne reci nikad i ne lezi vraže što kažu, eto, čak i moja majka meni kaže, što će tebi sada da se cimaš po autobusima, aerodromima, avionima. Umesto si sedao lepo u svom studiju, uživao, pisao pesme i komponovao i bio gospodin čovjek. Ja kažem, ali ja sam celog života to radio. Meni to dosadno. Samo treba imati snage i treba čovjek da vodi računa. Jer, znate, ima mnogo mladih ljudi u bendu. I sad, recimo, u Meksiku smo imali 7 ili 8 koncerata. Pošto su Meksikanci onako slični nama po temperamentu, uvijek se posle svakog koncerta nađe što devojčica, što muškaraca koji bi da se druže sa nama, da pravimo žurke. I onda su ovi naši klinci ostajali, boga mi, svako jutro do 5-6 na tim žurkama. Lepo se provodili. Mi stariji smo išli da spavamo, mada su neki stariji ostajali, ali ja kao šef morao sam da vodim računa o svima jer sam prvi išao na spavanje. Ali onda sutra treba da se putuje, pa novi koncert. Tako da kažem, spojiti lepo i korisno je veoma teško, jer morate ipak su oni svi profi i onda sutra dan moraju da odrade koncert na, kao da su odmorni, kao da im je sve potaman, moraju da se smeju, moraju da sve emocije daju publici i da toga nema, ne bi se desilo što se desilo, znači da mi svuda imamo uspeha. Ja sam onaj koji stvara jednu u tri godine. Ne šalim se, ako mislite na Balkaniku opet, ne može to da se radi jednogodišnje. To je mnogo kompleksan posao. Ja sam posljednji album snimao i u Beogradu, i u Skoplju, i u Istanbulu, i u Sofiji, sa svim tim muzičarima, sa svim tim ljudima, tako da to ne može da se radi na brzinu. A pevači vole da rade jednogodišnji album, jer na kraju krajeva nije im čak bitno da su im sve pesme dobre, imaju možda jednu dobru pesmu, ali im je bitno da izađe album da bi oni imali svoju promociju i da bi mogli da rade koncert. Znate kako ja čim završim jedan album, ja onda i kada putujem i kada sam malo opušten, ja baš onako razmišljam šta je to sljedeće. Ja nemam nikad zabeležene te neke ideje, ali u svakom slučaju ja razmišljam o ambijentu, razmišljam o atmosferi, šta je to. Šta je taj sljedeći album? Ja znam šta će biti sljedeći album, ali još uvek u tome razmišljam. Možda će se moje ideje i promeniti, ali otprilike znam šta će biti. Kad bi se ja bavio samo muzikom, možda bi i imao dosta od privatnog života, ali nažalost u našoj situaciji, u našoj zemlji, pa i šire, čovjek mora da se bavi svakojakim stvarima, od organizacije, nabavke instrumenta, garderobe, dolaženje na konferencije za štampu, što ajde bi trebalo da bude okej, da se autor pojavi na konferenciji za štampu, ali onda problemi sa organizacijama. Da li će biti ovo, da li će ono, da li su stavili skupe karte, da li su stavili jeftine karte, da li narod možda prati skupe karte. To su sve problemi o kojima vi morate da razmišljate i da odlučite, a ne neko ko je zadužen za to. I onda, a samo jedno pismo ministarstvu da napišete,
treba vam dva sata. Neko će se smejati pa kaže pismo je na pola strane. Da, ali vi morate da smislite pismo koje će biti jasno, precizno, koncizno u 5, 6, 7, 8, 8 rečenica, a da pojasni sve ono što bi se pisalo recimo na dve strane. Tako da tu mnogo se provodi vremena, a ko bi vam onako za lepe oči radio sa strane taj posao i onda mora tvoja ekipa to da uradi i sve sami da radimo i kažem jedno pismo samo dva sata, pa dovoljno da jedno pismo dnevno pošalješ, pa si ti svaku dana izgubio sata, dva. I nagrade ga nisu izbjegavale. One su dolazile i potvrđivale da i ona prva koju je dobio sa 16 godina za kompoziciju ipak bila zaslužena. Potvrdile su je one koji su poslednje dolazile. Evo šta o nagradama kaže Sanja Ilić. Za Balkaniku nas nisu zaobilazile nagrade. Recimo prvi album Balkan 2000 koji je PGP RTS izdao, on je prodat u nekom rekordnom tiražu, ne znam, sad da ne pominjem, da je prodat tri put više nego velike rock zvezde koje su radile za istu firmu. A bili smo grupa godine i ja sam dobio nagradu kompozitora Srbije za kompozitora godine. Sad smo dobili neki The Best Ethno. Dobili smo u Beogradu neku plaketu The Best Ethno ove godine. Tako da smo sve te nagrade uzeli, ali to na kraju krajeva nije toliko bitno. Jesu bitne nagrade donekle, ali ne baš kao najvažnija stvar. Ja sam zaista srećan. Srećan sam što nikad u životu nisam bio gazdu koji će da mi komanduje. Nego sam uvijek bio sam sebi i sudija. Kako se kaže? Kadija te tuži, kadija te sudi, a ja sam jedno i drugo. I onda zaista i sam sebe procenjujem, neki put i sam sebe pohvalim ili pokudim, ali nemam onaj teret nad glavom da moram da slušam nekog drugog koji će da mi kaže ovo ili ono, ja da se ne slažem sa njim, a da možda ne mogu ništa ni da mu kažem, jer je čovjek iznad mene, nego jednostavno imam svoju priču u životu i kao mlad sa 16 godina sam počeo se bavim muzikom, uvijek sam imao isti stav. Sam radiš ono što radiš, najpoštenije ga radiš, a ono što se desi na kraju, samo si ti kriv ako je loš. Ako je dobro, može tu još neko da se ubaci u varijantu, ali u svakom slučaju za sve loše što se uradi sam apsolutno ja kriv. Na svu sreću desilo se da nisam baš toliko loše mnogo radio u životu stvari, nego uglavnom dobrih i ono što je najvažnije u poslu treba biti fair i korektan. Znači, nikad nisam nikom postavio nogu, a bilo je ljudi i tipova kojima je nije trebao postaviti nogu, nego nešto mnogo gore. Međutim, ja sam ih uvek pobeđivao na najlepši mogući način, muzikom. Odemo zajedno na festival, ja dobijem nagradu i šta ćete većeg zadovoljstva i veće sreće u životu. Moji životni stavi se nisu promenili, ali su se promenili, odnosno, toliko sam novih nekih čudnih prijatelja stekao muzičara. Recimo Teodosi Spasov, bugarski kavalista koji je zaista svetska zvezda. On je radio u filmovima za Ennio Morricone. Bio je na Riverdance-u na Broadwayu, u Riverdance-u na Broadwayu nekoliko puta u tim njihovim ekipama. Bugarski kavalista broj 1, znači svetski broj 1. Sve su se pojavili neki novi ljudi koje sam upoznao preko Teodosije i drugih prijatelja. Grci, Turci, Makedonci već znam, Bugari. Ima fenomenalnih muzičara. Zaista na Balkanu ima toliko fenomenalnih muzičara da prosto ja nisam verovao koliko god da sam nešto poznavao tu neku etno muziku Balkana. Tako da mi je žao što kod nas uopšte ne postoji nijedna institucija koja vodi računa o mladim ljudima da se edukuju muzički za te instrumente za koje nema ni niže škola, a kamoli akademija, a u Bugarskoj u Plovdivu
Ne znam koliko godina postoji ta čuvena akademija. Evo, taj Teodosije Spasov, on je završio, stalno volim da se šalim da kažem, akademiju za šuplju ceva. Kaval je zaista šuplja cev od drveta sa par rupa, ali čovek je završio nižu, pa srednju i akademiju. E onda možete misliti kakav je on umetnik, kakav je muzičar i još talentovan. Ima mnogo toga. Ima mnogo toga. To nisu mnogo velike stvari. To su tako neke sitnice. Možda i nisu sitnice. Voleo bih da odem na Tibet. I da tamo uzem neku inspiraciju. Nema veze sa Balkanom, ali ko zna, možda ćemo i ime grupe promeniti kad nam Balkan bude mali. Šalim se. Normalno da se to neće desiti, jer Balkan je još uvek mnogo veliki za sve nas, a samo ne umemo da ga iskoristimo. Jesam razmišljao, nikad ne bi otišao nigde. Otišao bi na kratko negde ako posao zahteva, jer ćemo raditi sa film, pa treba jedno 15-20 dana da budeš ili turne, ali nikad ne bih otišao iz ove zemlje, kakva god da je. Ostajem ovde. Ja imam neprijatelje od svojih ravnih, davnih dana, od svoje najranije mladosti. Jer ja sam uvijek super živao. Ja sam imao grupu San. Mi smo svirali, mi smo imali para, mi smo imali automobile, mi smo imali najlepše devojke, zaista u ono vreme. I sve moje kolege su me ipak mrzele. Verovatno to sada malo sa godinama pada, ali definitivno ja i moji prijatelji iz mog okruženja smo umeli tada da živimo i iskoristili smo sve pogodnosti koje su bile u tom momentu nama bliske do daske, što bi se reklo. Nismo nikad pravili gluposti, ali smo lepo živjeli. I znate, slušam neke koji sada pričaju, jao, kako je nekad bilo super vreme, pa svako je mogao da sedne u auto pa da ode u Trst na kafu. Teoretski da, ali me užasno nerviraju ljudi koji to pominju. Zato što to uopšte nije tačno. Ni tada nije mogao baš svako da sedne u auto i da ode na kafu. Možda smo imali pasoše, pa smo mogli, imali smo mogućnost da odemo kad smo hteli. Ali nije baš svako ni imao auto, niti je svako imao para da može da ode do Trsta. Nego se znalo, svi su išli u Trst, ali se to skupljale pare, pa u jednom trenutku, u godini dana, ode se u Trst, pa se kupi neka garderoba, koje ovde nema i koje je tamo navodno jeftinija. Ali te priče da se tako živjelo, da smo svi mogli gde smo hteli i kako smo hteli, to uopšte nije tačno. Nemojte da kvarite decu i omladinu, nije sve istina kao što vam pričaju. Znate, možda ljudi danas koji nemaju, možda žive u mašti i u bajkama, da je nekad bilo mnogo, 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 mnogo bolje. Jeste, ali su zaboravili neki ljudi kad sam ja išao sa svojim roditeljima kao klinac u Italiju, da smo mi mogli da ponesemo nešto, ne znam šta, nešto smešno, nešto valjda $200 svako i to nije moglo više. I pare nisu mogle da se dobije iz banke tek tako, nego ste morali nešto, pa ne znam, komplikovano je bilo. U jednom periodu je bilo nešto malo bolje, ali generalno, ta cela varijanta o prošlosti o kojoj stari ljudi pričaju deci, uopšte nije tako kako pričaju. Na pitanje da li je jedan od najbogatijih ljudi na Balkanu, Sanja kaže... Verovatno. Ali ja sam bio na sreću, moji su roditelji bili situirani, ja sam na sreću bio jedan od onih, od onog manjeg procenta koji je to sebi mogu da priušti, pa ja nikad nisam seo u auto i otišao u Dubrovnik na kafu.
Dešavalo se da u isto toj Maderi o kojoj ja pričam, da su to ljudi radili, ali kako, napiju se, pa onda reše da idu u Dubrovnik. Glupost. Šta to znači ići u Dubrovnik na kafu? Treba otići u Dubrovnik na letovanje pa piti kafu svako jutro. Ostali smo uskraćeni za odgovor na pitanje o ženama. Za ono što se nije čulo, Sanja Ilić je obećao za sljedeći razgovor. Sad ćemo skinemo mikrofon. U svakom slučaju, hvala mu za divnu muziku koju nam je podario, muziku uz koju smo se osjetili tako potrebni jedni drugima.